da, kad je bilo stvari, da. Ogin Kranović, Centar za društvenu stabilnost, gost u ovom segmentu jutarnjeg programa. Gospodine Kranović, dobro jutro i hvala što ste izvolili vreme za naš jutarnji program. Dobro jutro i vama i naravno veliki pozdrav za sve gledalce vaše televizije. Da krenemo sa vešću koja je sve iznenadila, pa možda i zastrašila. Od 2003. godine, posle ubistva premijera Zorana Đinđića, prvi atentat koji se dogodio, teško ranjen slovenački premijer Fico. Kako vi gledate na ovu situaciju? Užasavajuće. Šokantne i užasavajuće vesti su nas dočekale juče iz Slovačke. U jednoj zaista strahovitoj političkoj klimi koja vlada pogotovo na istoku Evrope, pa onda se to negde naslanja i na centralnu Evropu. Znamo o čemu govorimo, naravno, o rusko-ukrajinskom ratu. Evo vidite koliko nasilje, političko nasilje, koliko je ono opasno i koliko može da prožme zapravo sve slojeve društva. Evo videli smo juče da od strane onih koji se kunu u borbu protiv nasilja, koji su čak i svojoj izbornoj listi na prethodnim parlamentarnim izborima dali to ime, da su borci protiv nasilja, juče su ovakvu jednu vest ispratila na način da su uputili najstrašnije pretnje predsedniku Srbije Aleksandru Vučiću onda kada je on izrazio isto tako svoj šok i svoje žaljenje zbog toga što se dogodilo velikom srpskom prijatelju, premijeru Ficu, u samoj Slovačkoj. Dakle, juče su društvene mreže divljale i različiti, neko će reći umni bolesnici, ja mislim da nisu. To jeste svakako za jednu ozbiljnu dijagnozu šta pojedini ljudi sebi dozvoljavaju kada nekome prete, pogotovo u takvom jednom trenutku. Ali mislim da su to politički motivisane pretnje i da bi tako trebalo da budu tretirane. No ono što se dogodilo Robertu Ficu i bit će potpuno otvoren. Juče je predsednik Srbije Aleksandar Vučić u Ruskom domu održao predavanje na temu istorijskog revizionizma. A to se oslanja i na političku poziciju same Slovačke u ovom trenutku. I on je isto naglasio da ćemo sada, i već je to krenulo, danima slušati o tome da je to delo jednog usamljenog čoveka koji je, ne mislim, bukvalno u fizičkom, životnom smislu usamljenog, nego usamljenog strelca, po znacima navoda, iako je to stvarno neadekvatna reč za takve ljude, da to nema nikakve veze sa politikom, da je to čin možda nekih mentalnih problema i tako dalje, ništa od toga nije istina. Ovo je pokušaj političkog ubistva Roberta Fica i sam taj manijak je pred kamerama kasnije rekao da je pucao u Roberta Fica iz političkih razloga zato što se ne slaže sa politikom njegove vlade. Dakle, ovo je jasno da je to bila poruka, odnosno pokušaj, poruka za Roberta Fica, ali poruka i svim drugim suverenističkim državama i državnicima. A, nažalost, samo tri državnika, ne računamo Rusiju i Belorusiju, u Evropi postoje koje vode suverenističku nezavisnu politiku u skladu sa interesima građana. To je jedan od njih je Robert Fico, svakako Aleksandar Vučić i Viktor Orban. I oni su sada na meti. Robert Fico je promenio kurs Slovačke, koliko je to moguće u koordinatama članstva Slovačke punopravnog u NATO-u u Evropskoj uniji i mislim da je ovo jedna poruka za njega i poruka za Slovačku. Neka me vreme demantuje, naravno da kako bih mogao imati bilo kakve dokaze, mogu imati samo sumnje na tako nešto, ali kada se radi... Ali isto bismo mogli reći da li je Roberta Kennedy-a, Bobija Kennedy-a, brata JFK-a ili samog predsednika Kennedy-a iz 1963. Hoće neko i dan danas da tvrdi da je prvog ubio Sirkan Sirkan u Los Angelesu, a ovog drugog, pardon, u Čikagu, a ovog drugog u Denveru da je ubio samo Lee Harvey Oswald i da niko drugi nikakve veze nije imao s tim. Ne. To se u politici ne dešava. Slučajnosti nema. I ovo je jedan užasan čin za svaku osudu. A pre svega mislim da bi trebalo, i mislim da je to već i učinjeno, da državni, nadležni državni organi u Republici Srbiji podignu stepen bezbednosti, odnosno mera zaštite za, kako se to
stručno kaže, štićena lica u našem državno-pravnom aparatu. Potrebno je podignuti te mere zaštite, jer evo vidimo kakva je politička klima i na koji način se ona, nažalost, u opozicionim redovima u samoj Srbiji takođe širi kao požar. Jeste, nije se očekivalo kada se pogleda i obezbeđenje oko premijera je kao bilo iznenađeno. Nisu odreagovali onako kako je trebalo da se odreaguju. Upravo kao što kažete, stepen bezbednosti nije bio na tolikom nivou. Koliko sam ja uspeo da vidim na tim užasnim snimcima, bilo je prisutno obezbeđenje oko premijera. Ali to je bio jedan neformalni susret premijera Fica sa građanima, tako je to izgledalo i on je verovatno to tako doživeo. Znate kako, obezbeđenje u tim situacijama neposrednog kontakta sa ljudima, pogotovo ako govorimo o nekim većim grupama ili okupljenih građana, teško obezbeđenje nešto može da učini. Ukoliko polazite sa tom pretpostavkom da niko nije tu došao da bi pucao u drugog čoveka. I to iz politički motivisanih razloga. Tako da, teško da su i oni mogli to nešto da učine više. Mi sada samo, evo, ostaje nam da molimo Boga da Robert Fico prevaziđe sve to, odnosno da preživi i da se oporavi što pre kako bi mogao da se vrati pre svega svoje porodice, a onda i svoje otadžbine, odnosno svoje državi. I do tada ostaje sada da vidimo šta će istraga nadležnih organa u Slovačkoj pokazati. Postoje već negde sumnje gde bi trebalo da budu ti centri koordinacije koji su eventualno uticali na taj užasan zločinački čin. Ostaje nam da vidimo da li će to biti razrešeno do kraja ili će opet reći da je taj čovek, taj monstrum koji je to počinio, da je on neki novi Sirhan Sirhan. Da. Ostaje da vidimo, pratit ćemo situaciju i kao što ste rekli, nadamo se da će preživjeti premijer i da ove teške rane će biti iza njega, jer kako kaže, upucan je sa više metaka u grudi i glavu i nalazi se u veoma teškom stanju. Ispaljeno je 5 metaka, jednim metkom je pogođen u stomak, u abdomen, drugim metkom u ekstremitete, sa druga dva metka u ekstremitete, sad koliko je sve to poznamo, tačno u ovom trenutku ne znamo. Bio je u teškom stanju. Teškom stanju, ali ide na jako teškom stanju. Izgubio je mnogo krvi, operacija je trajala skoro 4 sata, ali koliko sam uspeo da razumem, oporavio se. Vidjet ću, pratit ćemo čitavac. Hvala vam lepo na izdevaru. Hvala i vam. Hvala puno.